Da, ovo je sad početak godine i dalje su pandemijski uslovi. Meni je žao što izložbe još uvek organizujemo na ovaj način. Još uvek se nisu stvorili uslovi da ljudi mogu da dođu i da vide ova dela. Nedim Hadžiahmetović je umetnik vajar koji nije nepoznat našoj publici u Negotinu, a ni šire. I pripremajući se za ovu izložbu, zaključili smo da je prošlo čitavih 25 godina od kada je Mafa prvi put izlagao u Domu kulture. To je bilo neposredno posle završetka studija. To je bila izložba pod nazivom Urbane dodule sa njegovom i mojom koleginicom Svetlanom Jović. I od tada pa do danas Mafa je prošao jedan put u trajanju od četvrt veka, gdje ja vidim veoma veliku doslednost, pre svega crtačkom načinu razmišljanja kod Mafe. Mafa je prvenstveno dobar crtač, on se ranije čak bavio i stripom, a što se tiče izlagačke aktivnosti, za ovih 25 godina on je zaista napravio velike iskorake. Vremenom je postao član mnogih rezidencijalnih okupljanja vajara i umetnika u svetu i retko ko se može pohvaliti da ima izvedene skulpture u prostorima drugih zemalja, a Mafa ima 7 skulptura koje su izvedene u Kini. Ovo što prikazujemo na ovoj izložbi je jedan manji broj skulptura. Mafa se uglavnom orijentisao na gvožđe i kombinaciju nekih drugih materijala, ili je to terakota ili neki plastični materijali, i vrlo vešto kombinuje te različite materijale. Dakle, on je u svom opusu ostao dosledan pre svega crtežu, koji se jako vidi iz ovih skulptura, i figuraciji koju gaji od samog početka njegovog stvaralaštva.
kad čovek razmisli, onda shvati kako vreme leti. Lepo je da to u nekom stvaralačkom zanosu, zaista ja sam se dugo bavio dizajnom i advertisingom mimo skulpture, jer sam znao da od skulpture leba nema ovde. Šta da kažem, skoro neki jubilej, ja zaista ne znam sad da li je tačno 25 godina ili ne, nije bitno, neka bude tako, zaista. Drago mi je da se Milan toga setio, da je to spomenuo, pa smo ja i on nešto malo i ranije pre ovog intervjua popričali o tome. Šta reći, vreme u kome smo se svi zatekli, ja ga vidim kao neki zajednički poklon koji se nikom ne dopada, jer o globalizmu se priča godinama, to nije ništa novo, da li kroz ekologiju, da li kroz eksploataciju liberalnog kapitalizma. U svakom slučaju, od ranih nekih mojih opažanja, pa je to onda fino sklopio gospodin Matthew Bardou, direktor Francuskog centra, kad sam tamo imao izložbu, kroz svoje viđenje da se ja zapravo bavim kritikom i observacijom tehnološkog nasilja nad društvom. I potpuno se slažem s njim, ja se zaista bavim time, tako da kad kažem kritika, bukvalno mislim observacija, znači ni negativno, ni pozitivno, jednostavno neko uočavanje. Kao što je kolega Milan rekao, tu se potpuno slažem, crtež je jako bitan kod mene, crtež koji prelazi u definiciju figure, neki dugi niz godina, crtež koji zadnjih 5 godina prelazi u ciklus koji se zove individualizam ili prividna simetrija, gde ja jednostavno eksploatišem neke nove psihološke standarde kroz postojeću mitološki neki background, gde mešam figuru sa apstraktnim i geometrijskim, kako se zove, objektima, s tog kompozicije koje zapravo na neki način predstavljaju pomirenje istovremeno između klasične figurativne umetnosti i postmoderne, apstraktne i apstraktne umetnosti, sinergija, znači nečeg što je zapravo nepomirljivo na neki način, tako da ima tih par primjera ovde. Možda bi, pošto sam malo, ja sam razuđen sa mislima, možda bi da se vratim na ono što sam rekao od prilike početku, da taj loš poklon koji smo svi dobili, da je globalan, da nas je on zadesio zatekao na jedan način gde, naravno, svi pokušavamo da mislimo, da verujemo da će to da prođe što pre i nadamo se, jer tako, nemamo drugog izbora, ali mislim da je to najglobalnija stvar, u stvari, koja nas sad vezuje, i pametne, one manje pametne, i siromašne i bogate, svi imamo virus na poklon i on nas je stavio u poziciju da, nažalost, otvaramo izložbu bez publike, bez razgovora, bez vina, bez kritike pozitivne, negativne, bez smeha, bez dece, koje se isto često ovde nekad muvaju, sem odraslih i ljubitelji umetnosti, tako da svi moramo da radimo i da verujemo da radom i nekim intimnim pregalaštvom ne možemo da izbegnemo to što nam se zadesilo, ali da jednostavno trebamo da, ne da se pravimo da ovo ne postoji, nego da guramo kao da toga nema, jer nemamo drugog izbora, koliko ja vidim do sada. Ja se zaista izražam intimno i lično, dosta mojih radova su modernističke, moderne, savremene interpretacije grčkih mitova, kroz ciklus koji sam malo pre naveo. Nemam tu nameru, ali zaista me raduje ako neko to tako doživi. Činjenica je da sam ja neko ko putuje, ili ko je putovao pre svega, da bi ostvario tu neku karijeru monumentalne skulpture, što je neki moj krajnji cilj, mada recimo
nikad ne bežim, kao što vidite, od galerijskih formata ili manje plastike, sitne, male plastike. Nadam se, mislim da ne treba odustajati, da treba da bude što više eventa, makar oni bili online, jer nemamo drugog izbora, mislim. Ja bih zaista volao da moja sledeća izložba ne bude, da tu ne bude redukovan taj ljudski faktor, pošto, kao što već spomenuo ranije, to što mene u krajnjem cilju interesuje, to observacija nasilja tehnologije nad društvom već 25 godina. Mi zaista živimo u periodu, sad ne treba tumačiti prošlost, ali je činjenica da je ovo što svi doživljamo, znači što nam je svima zajedno, spada isto u to. Znači, indukovani virus, laboratorijski proizveden virus, jeste nasilje tehnologije na društvu. Pa osmehnimo mu se u nadi da ćemo ga pobediti.